I pozdrav svima ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, danas radimo reakciju na Bakinu novu pesmu. Pre samog klipa zapravo te reakcije, želeo bih da reklamiram kanal Zona. Dakle, lik je tek počeo da snima za YouTube. Bacite mu koji subscribe i like na prvi klip. I želeo bih da pozdravim sve ljude koji su me zapratili na Instagramu, tako da to je to. Idemo sada na reakciju. Ako i vi želite pozdrav, samo bacite follow na Instagram i ja ću vas pozdraviti u narednom klipu. Idemo na reakciju. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, Baka Pras izbacio novu pesmu, ono moje bukvalno, sad je 7:10, znači pre 10 minuta izbacio pesmu. Pesma navodno grmi za 10 minuta 54.000 pregleda, 22 lajka, evo ja ću da mu lajkom da ne kažete da sam hejter, i 209 dislajkova, tako da sad ćemo da krenemo na pesmu. Hajde da vidimo šta je Baka rekao u ovoj pesmi, ono njegovo. Ovo je upravo ljudi, mnogi od nas ga kopiraju, znači bukvalno neko uzme pa kopira ocenjivanje njegovih balkanskih pesama, to mu je neki serijal. Onda mu uzimate Baka News, vi uzmete, samo prekopirate News, a uzmete ime svog kanala, lupam, uzmete ajde lupiću, Zoki News, kao da sam ja ukrao od njega, ali ne kradem ja tu foru. Tako da, bukvalno, nemojte da kradete fore od drugih kao ja, šalim se. Znam da morate svi da kradete neke fore, eto ja sam ukrao od Tešića meme review, tako da to je to. Mislim, nemam ništa protiv, ali upravo je zbog toga što se na sceni jako kradu ti serijali, takozvani, tako da idemo dalje da vidimo šta će Bakuta da nam kaže u pesmi. Sad je bolje, a brat, ono moje, muzikom se bavim kao hobi, ali od pola repera samo pet polji, molim, traku radio vam cobi, pa da. A u bata rešio cobija, cobi na aparatima, šalim se. Znači, bukvalno izgrmeo je brat s pesmom, nemam ništa loše da kažem, tako da to je to. Znači, najjači je brat. Zvuči moj freestyle, više lajkova od svih vas na Insta, u trendu instant, kada pesmu vimsta, teža frista u limuzin. Opa, di je Porsche, bato moj? Sad juga voziš, a? Prošla pesma Porsche i Lamborghini, sad već jugo, nema se para bre za bolja kola. Rešio brat na maks. Na maks rešio brat. Samo šajn za šajn. Na ruci bilo zlato s prstenom od platine. Glava će lavi od sajtamine. Reklame na YouTube-u pošle su odplatile. Tu su moja braća samo gaz. Čudnovato da Čoda nije uzao ovde ovaj svoju majicu denirao neko. Tako da bukvalno ne znam stvarno što Čoda nije opet ovde uzao svoju majicu denirao neko. Stvarno, oni šajim se, ovo je Demiro neko stvarno. Opa, sad je Čoda promenio majicu, to majstore bre. Samo Baka sad nima šajim se, ja mislim da ni prošli put nije imao šajim se, nema se. Idemo dalje da vidimo šta je rekao Bakuta. Sam reži, nikad neću da greš, širim sreću,
pa se smeš, tvoju ribu, šta, reš. Rešio na Max, brat moj. Znači, nemam reči, bako, šta ti njima radiš, znači, gasiš ih. Šta da ti kažem, čutaću, ove godine kidaću, poznatiji nego Pikachu, pika. Što si šutnuo Pikachu, a to mi je najdraži film koji sam ikad pogledao. Bako, nemoj da mi šutiraš Pikachu, više molim te. Sad ću da plačem. Šans. Tebe nikada nisam čuo. Ne si pošao ti batice. Sad da pošao kod čakice. Ajde na kulače batkine. Nemam ko razume, sad si će. Na meni je se belo ispod nosa nije. Zbog geža nisam poželio da šim. Da pijem sam od seđena i rib. Aca Lukas gleda suze lije. Jet, skočko. Opa, ubacio dečko Jacu Lukasa, nema šta, baka prase krenu da zauzima scenu samo za sebe. Generalno, svi znaju da sam šef, pitaju odakle keš, keš, ano moje, uvijek freš. Oho, bakuta se razbacio sa parama, lol na Max, brat moj. To je to što se tiče opa. Ne treba mi ta pesma. Tako da to je to što se tiče ove pesme. Ljudi moji, obavezno bacite subscribe, znači još 30 vas da se subscribe, idemo na 1100 subscribera. Dakle, ljudi moji, brzo se subscribeujte. Delite ovaj klip, delite kanal, kako god, šta god hoćete. Kome zaprati na Instagramu dobit će pozdrav u sljedećem klipu, link ćete imati u opisu i tu negdje ću vam ostaviti da se vidi Zokijeta. Jedan veliki pozdrav za prank i ratovi, to sam zaboravio na početku klipa da kažem, ali veliki pozdrav za njega. Tako da ljudi moji, mi se vidimo u nekom narednom klipu ili streamu, a do tada imate veliki, veliki pozdrav.